Autujemo, idemo malo do grada ovde u Daipura da obiđemo, ima palata, ima neka jezera, ima neke stvari koje su lepe. Ovo je najsličniji našoj kroji, samo je tvrđe. A pošto su naravno bili britanska kolonija, ovo je onaj baked beans. Znači pasulje. Sad ima ekskurzija do ovog tamo ostrva, to je hotel. Mogu bi ja se naviknem da živim ovde, svi me zovu sir, nisam bio gospodin toliko, nikad u životu toliko. I evo nas, treći dan u Indiji, doručak u hotelu, posle ovoga ćemo da se check-outujemo, idemo malo do grada ovde u Daipura da obiđemo, ima palata, ima neka jezera, ima neke stvari koje su lepe za videti i onda večeras oko 6 popodne idemo avionom za New Delhi. Šta znam, bilo je lepo, svadba, ima drugačije naravno nego kod nas, ima dosta sličnosti sa našim svadbama kao što ste mogli da vidite. Ovo sad gde smo bili, ovo je ultra fancy hotel i sve je na nivou i sve je čisto i lepo, ali posle ovoga idemo malo dublje u Indiju i onda ćemo da vidimo kako to stvarno izgleda i na ulici i u gradu i svuda. Ovo je izmešten hotel malo iz grada, nemamo dodir sa realnošću. Tako da ostanite i idemo dalje. Melje se pirinčino brašno, pa se brašno pravi testo, pa se čeka se kiseli, pa se kuva na pari. Kuva se na pari, možda bude ovako obično i da bude sa kao neke knedle od pirinčinog brašna. Recimo. I onda je ovo ljuti sos sa... Ovo je sočivo i čili, a ovo je nešto od mleka, ali je blago, nisam se baš šta. Ni ja nisam se. To je neka čorba? Nije, to je supa od sočiva koju jedu uz ovu knedlu. Dobro. Maču, to pa jedu. Ovo su sve vegetarijanske jede. Ovo je isto od sočiva. Krofnica od sočiva. To hoćeš kako je. Papirinač, klasika. To ne znam što je. Samosa. Samosa je isto hleb. Vrsta hleba i može da bude punjena. Sad, pretpostavljam da je ovde punjena krompirom, što su vegetarijanci. Ovo je isto hleb. Idli je hleb, onakav isto, samo je ovo ovseni taj idli, ovseni hleb. Isto samo nije od pirinča. Aha. Ovo je najsličniji našoj kroji, samo je tvrđe. A pošto su naravno bili britanska kolonija, ovo je onaj baked beans. Znači pasulji razni. Pasulji razni. Jasno. I onda sa ovim... Prosto čime god, jer to je onaj kontinentalni engleski doručak, a ovo je voćna kaša. Krompir i punjeni paradajz. To sam juče jeo, na hlebu je paradajz. To nije loše. I onda, kako se zove, povrće i palačinke. Povrće i palačinke. Od leba. Pa onda kreću slatkiši. I sokići razni. Sveže ceđena lubenica. Ima? Ima. Orange juice. Sveže ceđena lubenica i ovo je lasi. Lasi je nešto kao slatki jogurt. I paradajz sos. Mi ćemo orange juice. Ko ne bi, ja? Ko zmaj. Voziš po sredini.
This is tuk-tuk. Yeah, this Okay. tuk-tuk. Okay. Yeah, this auto. This Hindi level auto. हाँ फिर एक चीज एक चीज के लिए आएंगे तो बहुत महंगा पड़ेगा ना मैम हमारे लिए। मैं ठेक तो बता नहीं सिटी से आऊँगा आपको लेने के। कितने बजे ड्रॉप करना आपको कितने बजे? Vozio nas je taksista od hotela do ovde centra Udaipura. Hoće da nas pokupi, idemo, isto će da nas vozi na aerodrom i sve to zajedno nas koštalo oko 2500 rupija. To je negde oko 30 eura. Tako nešto, 30 eura. Sad smo stigli u ovaj City Palace, sjeli u golf kart i sad će da nas voze gore. Ima kilometar i nešto uzbrdo, pa ima opcija da idemo pešaka, ima opcija da uzmemo golf kart. To je 50 rupija, 100 rupija, znači evro i 10. To je neka palata u centru Udaipura. Vidjet ćemo, trebalo bi gore da može vodič da se uzme i to se nešto smešno plati isto tako, 2-3 evra. I onda nas on vodi kroz palatu i objasni nam sve šta je kako je. Ćemo da vidimo gore kad stignemo da li može. Halo. Eto ti ručka se držiš. और खाना है कड़े काम पे आड़ो किसर गई वो बड़ा गेट है रेड गेट बहुत है गाड़ी लेके जानी है गाड़ी बुक कर बढ़िया है भाई यार काय तुम लोग Sad ima ekskurzija do ovog tamo ostrva, to je hotel. I to se isto nešto doplaćuje, ali nemamo vremena. S obzirom da moramo da budemo na aerodromu, nemamo kada idemo tamo. royal weddings the spouse would come up to here and touch this and then they enter inside there so still the royal weddings they celebrate inside here. It's really nice. This city you will see number of paintings in lot of paintings, miniatures inside there, the city of miniature. A lot of huge arts, handicrafts. Because lot of between Mongols, Muslims. Muslims in the Mewat, this kingdom, they fought against Muslims for about 800 years. He was one of the great heroes in Indian history. And this was his horse called Chetak who died during this battle between Muslims and Hindus. And this is his course. Yeah, this was his horse and who died during this battle. One of the famous Ovo su sve puške, ali ove puške su dugačke, pa sigurno, ja nisam siguran tačno, ali blizu 2 metra. Je pištolj, kao olovka. I to su kao čuvali kao olovku, a u stvari je pištolj. Možda za špijune bilo je tako nešto.
stvari ova palata je najviša tačka ovog grada i ona je sazidana ovde zato što je kralj mogao odavde najbolje da brani kraljevstvo. I okruženo je planinama, sad se to ne vidi zbog magle i zagađenja, ali je okruženo planinama i onda je neprijateljima teško bilo da priđu uopšte ovde. To su stakla koja su donešena iz Afganistana, kad je to sve bila jedna zemlja i ugrađivana na palatu. Znači, toliko ima detalja, svaka soba da je to neverovatno. Oh, pound. Evo, završili smo u palati. Idemo, dole nas čeka onaj taksista što nas malo pre vozio, da nas odveze do aerodroma i tamo se nalazimo s ovim drugarima, pošto letimo zajedno za New Delhi. Mislim, prelepo je stvarno ova palata i sve ovo, stvarno deluje fascinantno i imaju baš interesantnu istoriju i jako dugačku i ima svašta da se vidi stvarno. Jedino što kad izađeš na ulicu je sve dosta sirotinje ima i ljudi nas gledaju. Doduše kad smo ovde na turističkim mestima ne baš, ali na ulici nas ljudi gledaju čudno, kao da su videli duha. Ali kapiram da ne dolaze često turisti ovde, pa onda im je čudno, pogotovo deca. Oni su naivni, pa onako bulje u nas. Ali dobro, mislim, ne smeta to nama ništa. Mogu bi ja se naviknem da živim ovde, svi me zovu sir, nisam bio gospodin toliko, nikad u životu toliko. Sir ovo, sir ono. Stalno sam neki gospodin. Još kad im daš neki bakšiš, tipa da dam im 100 ovih rupija, to je evro i po bakšiš. Oni se polome oko nas. Sinoć sam konobarima nekim dao, polomili se oko nas, svakih 10 sekundi dolaze. Tako da, prije mi da budem gospodin. U starom srpskom običaju konobaru se daju pare. Konobaru normalno, brate, daš konobaru i on posle trči oko tebe. I svi me zovu sir. Mogu bi da budem sir. Šta? S koje strane sad idemo? S leve ili s desne? Ništa mi nije A idemo tamo uz ogradu. Kada oni voze kontra stranu? Da.